Ladies and gentlemen! Dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večeras u gostima prvi, da kažemo, pionir trash talka u Srbiji, a na Balkanu. Na Balkanu. Dušan Cyborg 2 Đakić. Idemo! Živeli, brate. Ja sam razmišljao da li ću nekad završiti u nekom institutu. Završio si. Ali drago mi je što je to ovaj institut. Hvala što ste me zvali. Dobrodošao nam, Dušane. Hvala. Prvo pitanje, da pucamo ovako i da kažemo ekskluziva. Da. Da li je Dušan Đakić is back? Jel se vraćaš? Gde se vraćaš? Da li se vraćaš? Da li je istina trač da ćeš se vratiti boreni? Evo, čiji smo seli pre snimanja, odmah Limp pitao, jer ga zanima. Pa... Nije, da jebavate i stvarno ćeš se vratiš? Neću da se vratim, ali postoji šansa da ću odradim jedan meč samo. A zbog koga? S kim? Pa pričali smo sad isto pre kamera o tome i Limp, dobro, ajde Limp sad, on je aktivan i Ročko. Kad se uđe u tu, ja malo da vidim, brate, Rođo. Kad se uđe u tu salu gde ono... Dule, koliko kila? Gde su borbe, brate, sad ću ti reći. Joj, koliki si, brate. Napio sam se, dragi. Krene malo ono u stomaku, brate. Znaš, i možda bi se vratio... Još te to drži, Dule, 15 godina, Dule. Pa, ne znam. Nije 15-20. Dugo smo, 2009. smo u tome, mi svi, brate. Kako, bre, 9. bre, čoveče, 16. Ranije ste, brate, ranije ste. Ranije. Nemoj da se vraćaš, Dule. 2006. Bravo, 2009. je nokaut bio u Kragujevcu, brate, da. Pa kad si bre u Hrvatskoj? Kad je radio? 2006. 6. Ja sam te upoznao 6. Ja i ti smo u CDS. 2006. Alen Šabanović u Novom Sadu je bio meč. To je bio drugi meč? To je bio drugi meč, da. Čekaj, vraćamo se na te mečeve strani, bre, odvuče ga, bre. Šta bi voleo, bre? Ko bi voleo da bude Šta bi voleo? Šta bi voleo? Da bi se boreo. Pa, hteo bih možda samo još jednu borbu, ali opet to je znak pitanja, to je nešto mi se trenutno javlja, ta želja. Znači, Kostevo se krčkaju. Ako bude, to će biti samo jedna borba i to sam u dogovoru sa mojim prijateljem Božom Trianglom. Jebate Božo. Troku, da. Pozdrav ovaj put za njega. S njim sam to nešto razgovarao, dolazi jedna... A šta on znao od MMA, majke? Mislim, svaka čast Bože. Zna Bože, pusti ti, brate. Kako ću te prebijem Božo kad te budem vidio? Pa i Kamzat je 3 godine, brate, u MMA, pa ih pobi sve žive. A reci mi, gde bi voleo da bude borba? Gde bi voleo da bude borba? Znači, ja samo hoću da bude Beograd i sad mi nešto razgovaramo, to bude Pinki u Zemunu, jer ja sam tu posle... Ispred kući? S kickboksom, što kaže da je u čaršiji. A kad se javila želja? Ne znam, ja sam definitivno prestao bio pre 4 godine. Ništa ja od onih ranijih vatri u sebi nisam imao posljednja 2-3 meča. To smo sad videli i sa Vasom, da se njemu ugasila želja, vidimo sad i sa Diazom isto da je rekao... A šta misliš, zašto se to desi u karijeri svakog borca da imaš manjak te vatre? Malo pre sam baš i sa Limpom razgovarao gde kaže on, brate, na primjer za Vasu smo pričali 66 meča, to je mnogo. Da li se vremenom ugasi želja, da li nestane to? A kako kod tebi bilo? Pa kod mene je iskreno bilo, hoću ti kažem, zbog vere pre svega. Jer nisam se pronalazio i u hrišćanstvu i u tome. A kako si sad odgovor? Sad si prešao u islam i možeš? Sad nisam prešao u islam. Nisam prešao u islam. Sad ću te prebijem, a znaš da te volim. Da, pa ne znam, zato i kažem da se i dalje lovim, jer što više upoznajem pravoslavlje i hrišćanstvo, jer ja ne znam o tome skoro ništa, ali težim ka tome. A nisi znao ništa. Pa nisam znao, sad polako nešto počinjem da upoznajem. Allah se uvali. Ne, ne znam, znaš, lomim se da li će toga biti, da li neće. Imam želju. Unutrašnja borba. Pa da. Dule, reci koliko imaš kila, brate? Pre 2 godine sam imao 102, sad imam 90. Sad imam 90. Brate, znaš što mi sad ja moram da idem s tebe, da te ne ugla slušam, jebova se MMA.
Brate, sjetim se kad ste ti Vaso priveli neke ribe, odveli ih negdje i pobili im s kolima, one ostale sirotice. Kakva ste vi? Ne, ti nisi. Pa ti si napravio Vaso onakvim retardom kao što je danas. Ja se toga ne sjećam. To je bio Dušan Đakić, ovo je Sajber, brate. Brate, 2006. Gagi, sad si me baš upucao. Šesta. Ja sam mislio 2009. A meni 2009. u stvari sa Vickovićem bio 6. i 7. meč u Kragovicu i tad je i Steva radio. Ja se sećam, ja ulazim u salu, Dule Đakić, Dead Game ovdje statoviru, ja ga gledam. Brate, bio neki mali žgoljevi kickbokser i non stop bacao noge, znaš. Da, pa si samo stvarno traži radiš tad stand-up sparring. Brate, ja tek počeo, znaš. A slušaj ovo, sad, pošto da se nadovežem na to, kad je mene doveo u salu ko klinca, dolazi i pokaže ovako na tebe i kaže, on ti ovdje najjači, znači s njim ne može niko na ruke da stoji, znači, brate, to ne sjećaš se, sigurno se ne sjećaš, ali to je to. Uvodi me u salu i tad je, ti si možda koliko, 6 mjeseci trenirao kad si mene uveo u salu, možda, ne znam nije, ali brate, on kao, brate, ovaj ti je ubica, ovaj ti je, i ja gledam tad, ubrzo si tad radio meč sa Sretenom. Sreten Miletić, da, jako dobro. I onda si izgubio meč. 2 puta sam izgubio njega. 2 puta si izgubio. A jeste radi MMA ili? MMA, da. Od ovo je bio ozbiljan kickbokser Sreten. Pa on je bio preozbiljan kickbokser sad u MMA, tad su bili moji početci, ni time ne umanjujem njegovu pobedu. Jednom sam ušao nespreman, drugi put sam ja hteo da prekinem skroz sa tim, jer to je u tom trenutku su bili ti Gidrini memorijali i vi se sećate svi kako je to. Ispričano je ovo nove generacije, apsolutno ne znaju kako je to izgledalo. To u tom trenutku se najavljivalo gde vi šetate grada, vidite poster gde piše, znači ne piše Ultimate Fight, nego piše Ultimate Fight. U jednom trenutku Noć ratnika! Pa dobro, da. Znači, bila je bolja promocija nego mnogi turniri sad. Ili šampiona, tako da, nešto. i to je kako se zove, mislim, u jednom trenutku su ljudi napravili kavez koji ima 7 stranica. 7 stranica? Da, mislim. A ko je provalio to, ja se sećam? 7 ćoškova. A to je Ročko provalio bio. I kaže, a zamisli čime se rođa, uzme okrenje, 1, 2, a brate ovdje ima 7, brate, ali ćoškova. stani, kako su mogli da naprave kavez sa 7 stranica? To i mene zanima, jer to nije sad ti nacrtaš nešto pa kao zabor, to se, brate, radi, pravi, gradi, pa sklapali smo svi za Teslu kavez, znaš koliko ima, brate, kako jednu da zaboraviš, brate. Ne, to je bio... Nije mu bio omiljen broj 8. Da, posjećam se, jednom je bilo merenje u Podgorici kad sam s Truhanom radio, pa sad se završila konferencija, isto tako 100 je bio. I sad završila se konferencija, ja ovako, rekao konzervizatoru, a ćemo merenje. Meri se ko hoće. A to je tako to godine, sećaš se? Ne, to je bilo, to je sad ću ti reći, 2000... Možda 7. Pa ne, s Truhanom sam bio 11. 12. verovatno, brate. Ujebot, to je već onda... A još je tad Hidra postoji, 11. 12. Organizovali su takmičenje, nije, bilo je posle... Još jedan u Beogradu s Bob Sapom, one. Pa da. Nešto je meni... Pa dobro, mislim, bila je puna hala, eto sad, i tad sa Bob Sapom. Ajde da kažemo, pošto je bila puna hala, da je to na neki način isto popularizacija sporta bila, ali to su stvarno neki početci gde nisu bila ni definisana pravila strogo. Znaš, sjećam se da su bile sudije iz kickboksa koji nisu znali šta je armbar, poluga. Kako su sudile parter, baš me zanima. Kako su danas ovi sreći što počinju da žene MMA. Niko se to nije, kako god je bilo, niko se nije žalio. Nije se niko bunio. Ja se sećam, Beli je radio meč, ovaj put ja ga pozdravljam, to je naš prijatelj, Dragutin Milošević. Beli radio je meč protiv tipa koji je nosio majicu. Izvini, a Beli danas radi mečeve 260. On je jedini stariji, brate, od najstarijeg. Brate, Beli trči i pegla bajs, nešto ludilo, tipa išao je... Maraton išao u Rio na maraton. Jeste. Da, svaka mu čast. Beli je ozbiljan. Na Rio je išao na maraton. Ozbiljan je Beli. I išao u par da tako ide, prati te kao maraton. A ti sad kad pričaš, brate, sad počeš i... Ajde, tu si, ne znam, ti, Stošić, Negucić, Todorović, naravno Rakić, to je tu smo. To i kad pričaš da se čovjek bori u majici, malo pre sam, to izgleda kao da su svetlosne godine u pitanju, brate. Ali mi smo se takmičili tad kad se to dešavalo, da je kavez ima 7 stranica, tip ulazi u majici. Tako da, ako ništa drugo, baš smo pioniri ovog sporta. Je li Traeger majica bila sileđika? Ne mogu setiti, crna je bila, nisu bili Crna?
rukavi, da. Teretana Tako stara. da, pa ne znam se sjećate vi kad se onaj momak borio što je nosio onu majicu na bretele, pa kad je pobedio, Sjećam se. za ženu. Volim te nešto. Sećam. Ali ne za je, ali ne za Ne, to je bilo. Ma Sandra, ne Sandra. Čekaj, a si se borio na turniru kad se borio tasmanijski đavo i... Ja sam se na tasmanijskog na Miljana Dragšinića i ugledao možda najviše bio. Ja sam trenirao Da. kickboks, pa smo onda otišli na treninge boksa kod Slobe Radovića i njega ovim putem pozdravljam ujutru i tu sam upoznao Kamenog, koji je trenirao tada sa Peletom, sa Miljanom Đurašinovićem, to je tasmanijskim đavolom. I tada sam već sa kickboksa hteo da pređem na MMA i tada upoznajem danas pokojnog... Nisi na MMA, na Ultimate Fight. Na Ultimate Fight, da. Upoznajem Tad nije bio MMA. pokoj mu duši, pokojnog Luku Baštinca, koji kaže da, eto, ja sam tad bio šampion 6 ili 7 puta Srbije i Crne Gore u kickboksu. Kaže, ti trebaš da ideš na Ultimate Fight, vodim te ja u Hrvatsku, to je taj moj prvi meč bio. Ja rekao, pa ja ne znam parte šta će ako me obori. Ma neće, to obori, udarim mu samo direkt u glavu, on će da padne. Krenu noge, idi da... I mi smo posle par dana seli u kombi i ja sam kao bio ubeđen, sad ću ja kao šampion u kickboksu da ovog nokautiram. Međutim, kako je krenuo meč, ja sam bacio direkt. Klasično se čovjek spustio, Emanuel Ćibarić, sećam se i danas od Bernarda Vana. U rvač. Rvač, bacio me dole i on je meni uradio džudžigatame, armbar. Ja tad nisam ni znao šta je to. Džudžigatame, koliko to Koja nisam godina, čuo. brate, to? 2005. Kraj 2005. To ti je prvi profi meč. To mi je prvi Ti si odmah profi meč, krenuo kao da. i svi mi. I posle toga sam krenuo kod Kamenog da treniram i sjećam se prvi trening u CDS-u. Gagi, Mark Leichner, Kameni i ja. Jebate. Ja sjećam se kad smo trenirali u CDS-u, svi su morali da respektuju Kamenog, samo je on kasnio na treninge, dolazio je u gurenim čarapama, jer ga je mrzelo da se zagreva i sad mi svi trčimo, Kameni se dere na nas, a on uđe... Jesi bre! Vunene čarape da se ne zagreva. Jeste bre! Izgleda si ih nosio. I legne, slušaj, mi Ja sad to ne svi trčimo u sali, a on legne, tamo na sredini samo kolutovi, a Kameni se pravi kao da ga ne vidi, kao i na nas, kao alo, brže trčite. Kameni, ako gledaš ovo... Izvini, pozdrav za Kamenog, ne, Kameni je naš doći ćeš u brat. emisiji, molim te da napravimo. Ovo moraš da demantuješ. Ja se ovog ne sjećam. Da, privilegiju Ja ima ne sam rođen. da te bojkotu. Da, znači Privilegije u početku vas je bilo 3-4 u sali, bukvalno Troje, petar. četvoro, brate, da. Onda su se vremenom pojavili pa ta cela ekipa, Nemanja Milošević, Dragutin Milošević-Beli, Srđan Sekulić, Stejan Tuović, Ročko, ti, Josif Alsaid. Vaso. Josif Alsaid, najsrčaniji borac po meni Koja se nikad i do upoznao, danas. Da. Vaso, naravno. Dobro, Belog sam pomenuo, Miloš Jarić, Jovan Vasić, Stevu smo pomenuli. Bila je to ekipa. Ekipa bila, Pazi, svi su bili svi takmičari. smo bili 7-7, Da. bilo nas je jedno Ne. 7-8. Tad je car Dušan Silni bio kaznena ekspedicija gde god se ide po regionu da se A znaš takmiči, šta je sećam isto se. ono faka, da u tom periodu nije postojalo 5 klubova u celoj zemlji. Nije postojalo, Ne, da. pa ne koji 5, nije 3. Ali su cijeloj postojali zemlji. borci koji su nastupali za sebe, nisu predstavili nijedan Klub, klub. da, nego sebe. Da. Ali vidi što je najbitnije danas, evo ja da se malo ozbiljim, danas sve ti ljudi što si nabrao su živi, zdravi, nisu u kriminalu, Nisu, da. svi su tu. Da li je u sportu, nije u Znaš sportu. što je zanimljivo? Iz naše sale, iz celog tog perioda, svi su normalni. Dobro, da postavim Baš sad tako. pitanje. A nije Jackson. 100%. Kako Jackson nije Jackson? Jackson je jedini. Ultra popularan je, evo ti Šalim znam. se, pozdrav za našeg brata. Reci mi sad, da li misliš stvarno da je ovaj sport sve nas izveo na taj normalan put ili prav put? Da, mislim Da li misliš da je sport taj koji je to uradio? Mislim da svi na neki način od nas na ovaj ili na onaj način živimo od sporta i da smo kroz njega možda usvojili neke postulate koje koristimo danas, sutra kroz život i koje prenosimo možda drugima. Pogotovo možda klincima i mlađima. Tako da Što mi kažeš nešto iskreno, Dule? Da, Koliko si dece napravio? 0. Lažeš. Ali veruj mi da mi, brate, to je jedina želja na svetu. Najviše bih volio da se oženim i da imam porodicu.
To je možda jedina stvar za koju sam ljubomoran. No, ja verujem da ste isprcao negde nešto 100%. Da, ja ne znam. Kad se pojavi mali Đakić. Ne. Kad se pojavi mali Valsa, neki Valso i Đakić mešemlja. Ne, nije, ali to mi je baš bih volao. Brate, ajde krenemo u tvom trash talku. Ti si izmislio trash talk, bukvalno. prvi Na sam Balkanu počeo, prvi koji je krenuo. Ja se sećam, vi ste pravili Teslu, Rođa i Gagi su pravili Teslu, borio sam se protiv Ivice Džebića. Džebić, da. I Rođa meni, ja sam tad imao Facebook, meni je noga bila povređena i Rođa mi piše preko Fejsa, Dule, Aca Rajčić se povredio ili nešto je tako bilo. Da, jeste, Račić se povredio. Dan, dva pred meč, hoćeš da uletiš protiv Ivice Džebića. Ja rekao, ajde javim ti za 5 minuta. I sjećam se tad baš ono, bilo mi frka iskreno, bilo mi povređena noga, to je bilo posle operacije. A kako si prihvatio? Pa u tih 5 minuta je upravo ono sve... Sigurno zbog para nije. Sad nije bilo para. Želeo sam da radim takmičenje i rekao, ajde, prihvatit ću pa eto, A čekaj, šta kako mi si Bog da. prihvatio nespreman jebote? Kako si me ti pozvao nespremno? S nama jebote. Trebalo mu je vreće neka tamo da popuni fight card, šalim se. Trenirao si s nama. Ne, u tom periodu znaš nisam. šta, U tom periodu ja nisam. nikad ne bi prihvatio ono da... U onom trenutku ne bi prihvatio. Da. Koliko god da sam spreman, ne bi prihvatio nikad. Ma stani bre, pa gledaj ti danas da nekog zoveš, kako se kaže to danas? Short notice. Ali to traži par iljada, a ovo... Mislim, da. Ma šta Ima vi- smisla ako radiš za lovu, ima smisla. A Ljudi, ovako- ja sad evo, mislim, gledaju ono mlađe generacije. Tesla je stvarno u tom trenutku bio želja svih boraca da rade. Ne samo iz CDS-a, iako, pošto je vaše takmičenje bilo, To je bilo naše takmičenje, dobro, svi smo mi to zajedno napravili. Naši drugali iz kluba. Pa nije, brate, to si napravio ti i Rođa. Jeste, Dule, ali vi ste se tukli Mi za smo- sviću lovu i niste rekli, ajde daj, hoću da se bijem za 5 glava, za soma, za 2 soma. Nema veze, ali hoću Tako ti da kažem, svi smo mi to brate, i izgurali super ste zajedno. izreklamirali i jako je Hvala, dobro Dule bilo. moj. I ništa, sad dolazimo do tog trash toka, ko me Lim pitao, sad ne bi da skrećemo. I sad, bilo je ono, pravili ste jako dobro. Je to momena, taj meč? Tad kreće trash talk, gde ja sam kod njega prvo žickao bio CD-ove Prajda, gledao sam u tebe, dao sam im CD-ove Prajda i ložio se isto koji ja na Pride i Rođi se isto jako sviđao i ono sučeljavanje boraca, suočavanje boraca i penjanje Bilo najveće boraca takmičenje u Japanu, da znate. Sećate Pride je se bilo- Dule? na Bini, to ste uzeli po uzoru na Pride, gdje u jednom trenutku, tačno se sećam te scene, vamo je borilište i sad penjem se s ove strane, predstavljanje boraca. I ja, penjem se Ivica Džebić i Ovo, tu si ga pojao, jeste. sećam se Gagi stoji sa strane ovde i u jednom trenutku Gagi kapira da nema nikog između nas da nas razdvoji. Jeste jebote. O, Da, dobar moment. I mi se suočavamo ono u facu i jedan drugog bukvalno Neće guramo niko i krene, Gagi, ja. alo, brate, nema niko ih razdvoji, nema niko. I u sva sreća Ivica se okrenuo se ja posle. Sam uradio nemilu stvar, gde sam, kad sam ga ugušio, ali nije teo momak da se preda, gestikulirao sa srednjim prstom iza njega i ti si me tad izbacio iz Tesle bio. Dao si u novine, da se neću više nikad boriti kod vas. Već to je Znaš šta, priča, to je diglo... Ali ja se slažem, ali ja to sam vreme, to je prvi put tako dešavanje. ali ja se slažem, Al danas- iz ovog ugla ja se sad slažem sa tom odlukom, zato što tad sam bio mlad, ložana i to i meni se svidilo što je taj meč bio, brate, baš je gledan. On danas ima na YouTube-u 2,100 miliona, to jest 2 miliona i 100.000 pregleda. 2 miliona je zbog ovoga, brate, sigurno. Ne. Ako mogu da ubacim nešto. Samo ne moram. Tu je generalno ispao problem jer se ceo taj meč i ceo taj događaj okarakterisao kao Srbin udavio i pljunuo Hrvata. Da, Ceo marketing je rađen na to i to se diglo na jedan nivo, ono, dijabolici. Jeste. Samo to tvaraju. Ja sam se Srbin borio- pljunuo Hrvata, Hrvat se pljunuo Srbina, vamo Tačno. tamo. I to je... Da, otišao na Ali ja sam to nacionalno, učinio zato što sam se ja borio protiv njegovog brata 2 godine pre toga, protiv Janela Džebića koji me pobedio u Hrvatskoj na bodove, gdje je Ivica prišao nakon meča i malo nećemo onako pričamo o na tome, koga neki jebe, način... to- Nema, dobro, Ne, moram da iznesem, Ne, treba, da kažem zašto nema veze sa nacijama. Nacionalno osnovu. Gdje je meni rekao na malo bezobrazan način, ne, teo bi i ja da radim s tobom isto u fazonu kao i ja da te prebijem. I onda se desilo to 2 godine nakon toga da se, nažalost, Aca Koliko Rajačić... si imao godina tad, Dule? Pa ne znam, brate, ko je možda 21, 2.
A inače, mislim da bi ga... Znači imao si 23, jel sam ja imao ta 27? Rajče bi ga isto završio. Rajčić je bio preozbiljan džicer u MMA-u. Pogotovo, dan ne znam, u danas- jiu-jitsi, da. U Naš to brat- vreme. Ne znam što je on Rajčić. prestao bio da radi MMA borbe. On je bio... Otišao u Ameriku, brate, otišao u Da, Ameriku i tamo je prešao se baš na prešao na Znaš grappling. zašto? Zato što je pravilo da u Americi ne mora da se pije samo pivo. U Srbiji može samo pivo, tamo ne mora samo Sjeća pivo. kad smo te trenirali, si se ti spremao za borbe, da je jedino on mogao da smanji i da te završi dole na podu. Kad smo radili On je bio, vidi, on je danas institucija u tome. Ne, A on je naravno, tada kako bio- Brate, pazi sad ovo, ja sam skoro... Ali tad ste radili MMA sparing sa boks rukavicama. Ja, skoro sam radio s njim, sad je onako već malo spustio tempo, debeljuškast je. Majke Da, brate. I dalje ista razlika. I još sam ja išao svuda trenirao i ja kao sad ću da pokažem, sad sam napredao. I brate dolazi ono, zid pao na mene, brate. Kaže šta je ovo? Odvratan, ja ne mogu da verujem. Nikad čovjek lakši čovjek, a nikad teži. Teži, Kad da, se 70-80 kila kad legne na tebe kao da je legao krevetnica. I ima taj stil borbe da prgav, da je on Da, u to poziciji. glavni, da. nema, ovo je moj meč, ja sam tu da te pobedim, da li jiu-jitsu ili MMA, jako je dobro bio. A sad, pošto je to bio prvi, Trash talk. jel si ti imao u glavi da ćeš to da uradiš, želeo si to da uradiš, Ne, brate, ili je samo ispucalo desilo mi se u trenutku, zato što bi počeo da mi šutira low kickove jer je znao na merenju da mi je noga bandažina mi je Aj, ti bila si kao povređena pokazivao noga. nogu, jel tako Da, beše i kao? on je bacio 1-2 kika i ja sam rekao ajde, i pokazivao na nogu, gde je on nastavio da baca kikove. Udavio sam ga, inače mi je jedno od boljih oružja, Giljotina, giljotina, da, to da, sam imam znao. jako dobru giljotinu. Seća mi se. Da imam jednu jako... Da li je tehnički Ej, ili si slušaj, mnogo fizički jak? ne mogu da se setim šta je, ali imam dobro, mislim da me više od pola pobjeda na Ne, imaš, završio si dosta giljotinu. meča. Zato je Dosta piše, je, jel misliš da je tehnički ili si jak? Mislim da je više posjećaj, Da. ne znam. A dobro, Dule, ti si bio, sećaš se bre, jevo se ti u ono vreme, jevo ti si fizikalac bio ozbiljan. Nisi bio ni... A trenirali smo svi, Gagi, nije... A si bio fizički, zato ti si radio kod 70 kila, je tako? 77, brate, 77. Ne 70, još sam ubiđen 70. 77. Odradio si sa Madalenom. Madelana, ali on je tad imao 84 kg, a ja 77, to sam saznao na dan meča. To jest na dan merenja kad sam Ali dobro, tad nije bilo bitne kilaže. Ne, to je bilo skoro, posle, to je bilo pre par posle. godina. To je jiu-jitsu black belt koji ima, ne znam, tipa 10-1 nešto skoro i jako je dobar, ali nije uspeo da me završi. Dobro se izvlačim dole sa poda. Izvukao si se, Izvukao sam on se. te je za malo završio, evo ti izašao si iz trijangla, iz čega, Ja prije neke čovjek. ja moram da otkrijem kako sam se spasao u jednom trenutku. Pa davi me čovjek, pošto je ceo event bio rođo kickboks borbe i samo su mene doveli da radim MMA i sudija je bio kickbokser. Sad mene čovjek davi, uhvatio je bio gušenje, bio je arm triangle u pitanju gdje se on nalazi na meni i njemu je glava vamo i ruke tu. I ja već vidim, gasim se, ali ne želim da tapnem, a opet ne bi ni da me udavi. I razmišljam i u jednom trenutku ovako vadim gumu i bacam i sudija kao stop, prekid, to ne sme. Ja rekao, jao, nisam znao. Ljudi, i on sam mene vraćao gumu, naravno. Se nadišem i uštekam rame, ovako vratim jer znam da sudija iz kickboksa, neće on sad da mi vrati u potpuno istu poziciju. I više ne vraćam ruku ovde, već vraćam ruku ovde, da mi ostaje slobodna vena, da mi sprovodi kiseonik do mozga. I pa šta da radim, desilo se tad. Ne služam se bio uvijek džukela, tad sam ispao u tom trenutku A dobro. i preživio sam. i Udavio to- bi me u tom momentu, bi me udavio. A ko bi se setio u tom trenutku toga? Brate, toga sam setio u tom momentu. Da izvadim sudija, stop, ti ne smeš da vadiš gumu i rekao, ja nisam znao. Slobodno se može reći da je to jedan vid fight IQ. Pa ne znam, Da preživiš, brate. Preživio sam tad. Posle isto uhvatio par puta gušenje, ali uspio sam da... A reci mi sad, posle Džebića, koji je meš došao? Jesi ti posle sve jače i jače nastavio sa tim trash talkom i... Pa jesam, ali ja se ne ponosim na to, ja se ovim putem izvinjam, eto možda, Ma ne dam da se svim izvinjavaš ljudima nikom. koje sam ikad Danas je uredio. Vaso najjači naš... Na šta mene interesuje? Si ti to radio iz... U tom trenutku sam ja mislio Koji to ti je tako. motiv? Jel si ti to radio iz razloga da ga sjebeš psihički? Da, najviše ili možda si da. radio iz promocije borbe? Ne, znao sam da će ljudi da to iznervira. Aha. I da će da uđu sa namerom da mi razbiju glavu. Znači da naprave grešku. Da, mislim da, na primjer, možda Josipa A smo malo... gde vidiš tu šansu, ono, jebote, ja ne bi smio Kod nekog da nekog- iritiram, kod jebote, nekog da prođe, budem kod nekog siguran, ne. da, Ali, da brate, to kod njega deluje. Ja se sjećam, na primjer, malo pre smo Josipa spomenuli. On je bio najjači od svih nas u toj kategoriji
Limp i ja u kojoj smo u klubu i on je jedini sa vama radio. Najveća zver jebote. Ali on imao taj problem da kad uđe u meč da ne razmišlja o taktici, već samo ide da ga odmah. On je pitbull. Znači išao je odmah da ga ubi. On je s Truščekom radio, ja se sjećam vrlo dobro te scene da između rundi on je sve dao od sebe, ti ga iznosite, on hoće da nastavi dalje, da ide u drugu rundu. Hoću ti kažem da na taj način se tad dešavalo, jer to su bili početci MMA sporta, da ti možeš tim trash talkom i glupostima da izbaciš čoveka iz takta, da on sam krene na taj način da se bori i da se vrlo brže istroši nego da se pridržava neke taktike. Pa to i danas koriste. Bojković, na primjer, to dobro radi. Ali na šta je kod Bojkovića, jer sam primetio dobra stvar, što on to, on uspeva da razgraniči lični neki nivo od tog motiva da sjebe čovjeka. On nema on te ne vređa na ličnoj osnovi, znaš, nego te vređa sa ciljem da ti sjebe mozak, znaš. Ako me razumeš šta hoću da kažem. Ne, ma kapiram te, znam. Jer on je u fazonu kad dođe do frke, on je kao što se pališ. Znaš. Vidi, jedini trash talk koji ja mogu ovdje da mi je okej je Vaso. Zato što ste bili dva ista degena kad ste bili. Ne, zato što je njegov iskren i ne kažem da naravno Bojković je nije iskren i on to dečko misli i to potencijal u mečima i ja ga stvarno i gotivim i ovako smo drugari privatno. Viđate se? Ne viđamo se. I veliki je potencijal, više nije ni potencijal, već je sad i ozbiljan borac. Ali iz Vase mi nekako izlazi to... Prirodno. Čekaj, koliki si ti imao uticaj na razvijenje Vase u treštoku? Došla mala seljačina iz Risna, videla seljačinu iz Zemuna i kao, ajde sad da karamo ceo grad. Nemojte, pitajte mene. Pa treštoku, ne o tom karamo. A da, izvinite. Znači, nemojte pitati njih, uopšte pitajte mene šta su njih dvojica radili. Ja sam imao možda 4-5 mečeva, već odrađenih kad se Vaso pojavio. Imao si vala 6-7 u klubu, pa možda, da. Sjećam se njegovog meča i on je radio s tipom drugi meč, možda tad si i ti bio s nama mislim i ti isto, da li je Milano bio, da li je Beli organizovao. Gledao bolesnika. Nemoj, aj molim te. Dragane. Izvini, pa rekao sam... Da je Vaso radio s ovim tipom u Potkošu, ne znam se sećate to. Kad su se tukli, da, sećam se. Ovo je u Gornjem Milanovcu. Onaj što ga je izudarao dobro u glavu, ono što kad mu Vasa postane. Nikad više neću da radim taktiku. Ne, to je... Mamu mu jebe malu. Pazi, ja kako se sećam Vase, sećam se ovako. Znači to u početku kad ti pričaš. Džakić je počeo s tim trash talkom, Vaso je bio mlađi. Ne, bili smo ekipa. Nije moglo se razdvoji Vaso i ja ili jeste, ali si ti bio stariji. Nekako je u početku delovalo kao da je Vaso želeo da bude nekako to što si ti u tom momentu. Družili smo se, ne bi ja to tako možda da... Ne, jeste, ali sviđao mu se taj tvoj fazon. To ću kažem. Sve sam, pa ti si bolestan. A jeste. Šta pokazuje čovjek? Sviđao mu se taj tvoj fazon. Imamo good guy-a u MMA-u, na primjer, ne znam, Veli, ti, taj stil borca. U tom trenutku bad guy smo bili Vaso i ja. Bio je tip koji ćuti, samo to je bio Rođa. I on nije mnogo pričao isto pred meče. Tako, znaš, baš mi se više dopada taj nego ovaj. Danas sve isti je. A? Pa danas mislim da svi pričaju. A u jednom timu bilo sve. Mislim da danas da se svi živi nešto i pljuju i prepucavaju i gasiraju, što kaže Gagi. Da nema više Fedora onih. Ma ne, nego meni nekako postalo sve, i kad se biju, svi sve isto rade, svi sve znaju, niko ni malo udara, malo rve, malo, pa sve mi nekako isto je. Ne znam, mi se sviđa napred ovo je sport, brate, svi sve znaju stvarno. Klinci sada skidaju sa YouTube-a, dolaze na treninge. I u tom trenutku, možda si se ti bio izdvojio, a u isto vrijeme i on s tobom, ali možda ti više kao neko ko je onako malo all-rounded u tom trenutku MMA-a, jer si bio, sjećam se, amaterski su meči bili, pa si išao da radiš u Novi Sad taj boks, pa si išao na treninge u Ronin, tamo gdje su još u kući bili, i ulazi si spreman u meča. I sjećam se da te Will Wonders najbolje komentarisao od svih i da si prvi otišao preko bare tamo. A on je više hteo da ide u fajt, iako je bio judista jako dobar. Imao je taj problem da mu arkade 2 ili 3 meča da je išao na fajt da radi. U tom trenutku tad je Dave Douglas bio
Baš ime. Nije bilo nešto boljeg borca u toj kategoriji od njega. Znam da je jurio stand-up s njim, nije teo da ide da ga obara. Možda se vas dvojica u tom trenutku izdvojili bili, ako izuzmemo Tasmanijskog đavola kao borca koji se borio u Ultimate Fightu, jer tad se to tako zvalo. Naravno Dado Mihajlović, i on isto jedan bio je pokojni Perak. Maro Perak. Da, je bio iz Hrvatske. Jeste, naravno. Ne računamo Mirka. Ne, ja pričam za Srbiju samo. Ali dobro, i Dado se tu kod s ovim Hektorom, sećate se, 2010. Sećam se, ja bio gledao, bio klinac. Dado je radio meč sa Hektorom Lombardom. Hektor Lombard kad se skinuo na merenju i na meču izgledao kao Superman. To je bilo Pinky, ili tako? Jeste, da. I Dado je išao s njim bara. Ja se sećam, bilo je jedno takmičenje u areni. Kamen je tada stajao, čini mi se, Dadu Mihajloviću sa Bojanom Uglu. A ne, tu u areni je bilo... Isto je radio s nekim Polanđaninom, brate, s nekim opasnim kickbokserom i tad ga je završio. Dado je gruvo jako, ali Dado ima možda taj, ne mogu sada da kažem, problem što je prvo radio tešku, pa se spuštao na polu tešku, pa je na kraju završio u srednjoj na 77. Mnogo je varirao tu. Ali je, brate, bio borac sa mudima. Dečko koji nije znao stand-up, a dečko koji je... Ja se sećam 2003-2004. godina SOS kanal reportaža iz Hrvatske, gde je Dado dao intervju, gde je pobedio i žalio se što su Bojana pokrali i ne mogu se setiti protiv koga se je borio. I tad na televiziji baš izređio bio organizatore sa pravom. Tad je bilo više građa, čini mi se, nego danas u mečima. Iskreno je bilo, brate. Pa ljudi nisu znali, bilo je lakše da se ukrade, brate. Nije, nego jednostavno, ne samo MMA-u, čini mi se u bilo kom sportu, kad si domaćin, brate, možeš jedino kutiraš čovjeka. Sad su znali da dižu i da prave pauzu kad je nokaut. I to nije važno preko, nego i ovde, brate. Kad dođe stranac na bodove da pobedite, jednostavno to je bilo tako. Dule, si ispratio u posljednju nedelju sad Limp, Stefi, Vaso, Darko. Ozbiljna nedelja za nas. Vidi, ja prvo kad sam Stefi, ovog protivnika vidio, ono mi čovjek liči kao iz neke video igrice, neki super junak, onako. Počeši od glave, ono mi izgleda kao neki... Kao Hulk, mali Hulk. On meni izgleda, kako bi ga objasnio, kao neki war dog u ljudskom obličju. Kako izgleda, tako se bori. Mislim, presnažan je, pretvrd. Sad tu se špekuliše o tom ulju. Da li je bio namazan, nije bio namazan. Stefan je objavio jednu fotografiju gde se vidi da mu... Jeste, i žalio se toku meča, ja sam bio u uglu, pa stvarno se žalio. Da, onda je to možda, u tom trenutku možda sudijski... Sudijski... Kako đubre? Sudijski... Aj, živjeli. Sudijski propust. Šta pije kafana, ja plaćem. Znao sam da ćeš ti ići na distancu. Za Vasu sam mislio da će da... Ovo je lud čovjek. Da će Vaso da završi za 2-3 minuta. Ja si mislio da će pobediti? Vidi, za tebe sam znao jer radiš pametno. Ne ideš da kupuješ publiku, ideš da pobediš. Da se taktički boriš i ne ugrožavaš se u jednom trenutku. Ako vidiš da može atraktivan potez da se izvede ili gušenje, uradit ćeš ako misliš da tu postoji i ikakav rizik od toga da to ne prođe, nećeš. I to je za poštovanje, ali na taj način se možda malo teže gradi baza fanova. Razumeš me šta hoću da ti kažem? Da si pička. Za Stefana me zanimalo šta će biti, nadao se će on pobediti, imao sam neki osjećaj da će dobiti, zato što i domaći teren i znam koliko Stefan ima srce. Stefanom je jako teško nositi na sparigu. Ja znam da ja nisam mogao u posljednje 2 godine dok sam ja trenirao, kad sam radio s njim, ja mu ništa nisam mogao posljednje 2 godine. Presnažan je. Mogu da se umešam samo pošto niko ni ne zna, a on neće to izjaviti jer je on borac kao i svi, neće se žaliti, ono što ljudi ni ne znaju. Ne volim nikad, ja se nikad nisam pravdao kad izgubim i mislim da borac ne treba se pravda kad izgubi i to je to. Stefan je ušao s ozbiljnom povredom kolena, operacija pre mjesec i po dana, što ja mislim da nije trebao meč ni da radi. I ono što ljudi ne znaju, na zagrevanju mu je to koleno ispalo. A na samom meču mu je ispalo 3-4 puta i video je Brazilac da... Eto, čisto da imate u vidu da je i bez kolena, pošto evo danas smo saznali da su mu prednji ukršteni pukli skroz. A to je oporavak 6 mjeseci minimum, ne od borbe, od treninga. Eto, znači eto čisto da znate da bez kolena čovek odradi 3 runde meč, pa i da ga izgubi dominantnim
načinom je nemoguće, bukvalno, on je 3 I šta puta... sad raditi, na primjer, u tom trenutku, ako si, da li da budeš pametan, da li u slačionici Ako si hoćeš- povređen da. si, boli te noga, znaš da imaš super skor, da... Pa šta bi ti uradio? Pa nemam, zato i pitam. ne, ajde, šta bi... Ja sam ranije mnogo pljuvao reality show i siguran sam da nikad ne bi ušao u reality. Ali ja, na primjer, sam razmišljao šta da se desi da mom dobrom ili najboljem prijatelju se dete razboli i da mu treba 50.000 evra za lek, Dođe u reality. a da meni ponude, uđi, budi tamo 4-5 mjeseci. Da li bi ušao ili ne bi? Ne znam, ne znam šta bi radio. Ujebote, Dule, ti ideš na teške teme. A ne, hoću ti kažem da u nekom trenutku ne znam šta bi učinio dok se Ne znam šta zna, kakve ovo veze ima sa njegovim kolenom. Hoću ti kažem, Ali znaš šta bi radili? Ušao bi u meča. 100%. Ti bi ušao u meč. Ne ja, svi. Da. ali Svi bismo slušaj, dobro. brate, imaš super skor. I Vidi, fali ti jedna, dve pobjede do UFC-a. Pre bi tad ušao nego polovično. A misliš da je možda zato što je kukavički da se... Vidi, on je zvanično izgubio meč. Da, to je tačno. Svi imamo u karijerama taj moment da gubimo mečeve, a ti si svestan da ga nisi izgubio. 10 izgubio. Ali si svestan da ga nisi izgubio. Pazi, ti imaš tamo izgubljen meč, zvanično. A ti si svestan da ti nije sjebao mozak Slažem se. i jedva čekaš da radiš revanš. Slažem Ti znaš koji je rezultat tog revanša. Ali je, ne znam, njegov skor, Negucić, Joca iz Niša, par momaka u Srbiji i Bogdanović, koga ja lično ne poznajem, iz Novog Sada, oni imaju super skor. I pitanje je samo kad će se desiti Bellator, Stefan PFL je i baš ovo. imao, znači mene da ne uzmeš, Stefan nema poraz, Stefan je danas sad da ti kažem. 10 završnica. Čekaj da kažem E sad, što želi. One FC, PFL, Bellator, UFC, na kraju krajeva, oni će da gledaju taj skor, ali ako mi upišemo da je posljednji meč poraz, on se onda udaljava od tog ugovora. Znaš, iz tog razloga apsolutno pričam. si u pravu ako gledaš dalji korak. Kako na je Iz tog razloga ali pričam. ako što se tiče njegovog ličnog iskustva borilačkog, On dokazuje da je ratnik, nema šta. Poraz je zlata. Vredniji je više, po mom nekom mišljenju, više od svake pobjede. Tako je, Jer si slažem se. prošao tako, ovo je najteži borac koji je iko dobio na domaćem terenu. Slažem se, slažem Sad se. si pomenuo ovog... Dadu, ima Dada, eto, Dada je. Hektor, ajde. Da. Znači, ovo je skoro taj kalibar. Da. Znači, imaš borca koji nije poražen u UFC-u, 2 puta izbačen zbog steroida, Ne, vidi se sad da je Ima na 10 nečemu. pobjede, Ja njemu vidim da je na 4 nečemu. poraza. I sad ti radiš sa takvim borcem, sa ispadnutim kolenom, u toku priprema ne radiš uopšte parter. Da. Parter nije radio uopšte. I onakav meč daješ gde si imao prostora koji nije iskorišćen. Jasno. Čak je u prvom naletu pogodio kolenom. Izgubio si na bodove. Znači, i sad si ti izgubio, ali to iskustvo te diglo jedno 10 stepenica. Ma jasno, naravno. Ne, Tako da ja bi stvarno Treba da je sramota voleo da obrazi revanš, uče. taj da vidim. znaš. On ima 4 one crtice na crnom pojasu, kako se ga to kaže? Pa četvorostruki pušač. Četvrti dan. Četvrti pušač. Ne, vidi I nije se- mogao vidi se završiti da je on jedan preozbiljan. ljubičasti pojas. Ne, vidi se da je ozbiljan borac, onaj momak. Ne, jeste, i pobeđivo je, ti si ispomenuo taj Sumova, ti znaš Taj kakav Sumov, je taj kako ne, Sumov. Gilbert Burns je pobedio, znači ozbiljan borac, nije indijanac, znači i 10-4 u UFC-u je bio, izbačen je zbog dopinga. Nije izbačen zato što je naređio poraze, izbačen je zbog dopinga. I ono što je najbitnije, kad smo pričali sa Stefem, hoće odmah revanš. To je jako bitan moment. I na početku si ti rekao, kad smo mi radili, ja sam radio s Daglišom, ja sam posle toga teo revanš. I to da su mi dali, ja znam da je pobjeda. Ali razumem što ćeš Ali Dušan nisam ga kaži. dobio. Razumem. Ne, slažem se. Znači, što se tiče, brate, gledanja karijere i toga, kako ćemo da dođemo od UFC-a, PFL-a, skroz je totalno u pravu. Znači, trebaš da... a što se tiče ovog što si ti rekao, i ti si u pravu iz razloga što... Zato kažem, ne znam to je kako- sad, 3 stepenika je oskočio mentalno, ali je se 2 poslovno, ajde da kažemo poslovno, biznis, profesionalno se 2 stepenika. On je sad na mentalnom nivou, od kad nikad niko nije bio, niti će ikad biti od nas. On se sad mentalno posložio u glavi da će da ga pojede u revanšu. Stef je uvijek bio jak u glavi. Pustite, ja 100%. sećam kad smo i klinici Stvarno bili ste u glavi u 100%. CDS-u, znaš.
Pa tako smo ga izvali, bre, Stefi 100%. Da, pitamo se zašto. Šta radiš to? Čačkam jaje. A šta me sad interesuje, Dule? Šta me pitaš Tvoja sudijska karijera. Ja sam zvezdaš. Pa da, sudi mečeve možda za nijansu ranije prekinem nego kasnije, ali u suštini prekidam na vreme. Sviđa mi se da sudim, sviđa mi se da vodim računa tu. Kako može ako se sviđaš tu, ti si lud, Dule. Brate, sviđa Ja mi sam zato čak što čuo da imam dobro tu- radiš taj posao. Ja mislim da radim to najbolje kod nas. Da radim to, da možda se ljuti, mislim do sutra iako mi je prijatelj i Deki Tešić isto. Jer On ti prijatelj, pička. to mi je drug, dobar, ja ga stvarno volim, ali mislim da ne sudi niko bolje od mene. Jedina mi je mana možda što nekad za sekund ranije prekinem, ali mi nije krivo zbog Ja toga. ti rekao nekad na suđenju, neko Dule, zašto su ti tolike oči? Ne, ali Toliki ti je nos. ti si nam dobacivao svima dok smo se borili, pored ringa. Sećaš se, Dule, ja i ti smo sudili na jednom eventu zajedno, ja sam sudio, jel sećaš se? Ne sjećam se dolazio pijan na Kragujevac. takmičenja bio. A to se nije promenilo. To ste to se nije- upravio, toga se sjećam. sam A jurao čekaj, kofom. evo, ajde baš sa tvoje strane, sudijski. Evo sad ovaj meč se desio. A Boras ti govori, Dule, ne mogu da radim. Odmah, stop, pauza, da ide u neutralni ugao Stefan. Obrišeš ga. Ne, prvo ću da dođem da ga opipam, da vidim šta je to. Ako je Neću znači... da ga brišem jer ja vidim da je neka tečnost. Ja moram da pipnem da im da li Ako je je to masan, voda šta ili se je to dešava? masno. Ako je masan, šta se dešava u toj situaciji? Ništa, gledam šta je, ako je nauljen i ovo, oduzimam poen, ide minus bod, gubi tu rundu. Ali kako može da se vidi da je nauljen? To je sad meni Stefi. A čeka, Kažem ti, dodinem ga i ako vidim da, da se vidiš nama da se... zuljem. Da. Pa ja ne sad, znam. Ti kao u UFC pravilima imaš da pod klauzulom koje se nalazi pri dnu sudijskog pravilnika da sudija na osnovu svog iskustva, viđenja, načina na koji on doživljava borbu, faule može da dodeljuje po svom nahođenju. To je u stvari faul. Gde ti kao faul možeš da dodeliš da bude minus je poen, minus poen. diskvalifikacija ili nešto. Sad, treća runda, nastavlja se dalje. On kreće se znoji, opet izlazi tečno. Šta dalje? Ne, jer ja ne znam stvarno šta se Da, evo dešava. sad si me zatekao. Eto. Možda onda nisam toliko dobar studija, ne znam šta bi A to ne, uradio. nije, pazi. Ne, sad mene dobro. nervira što Ako mu daš jedno minus ja poen sam se zbog prebacio limp sad Da, tamo i ja sam sad tamo, publika me gleda, kamera snima, ovaj čeka. Jer meni jedan sudija nije dao odgovor, ti si mi dao barem jedan odgovor. Šta dalje? Baš teško. Možda ili diskvalifikacija ili no contest. Eto, možda No u tom. contest je meni možda Možda zvuči najbolje. možda u tom trenutku. No contest ide ako je do pola meča. Ako meč ode polovinu druge runde, onda se sudi ko je bolji do tada. Diskvalifikacija, a? Ako je manje, onda je no contest. Da, onda bi morao da većam sa ostalim sudijama. Da. Ali bi možda dao Ja bi dao, na primjer, meni najbolje možda zvuči taj no contest Znači, i mogu bi da se ponavljanje baviš, Dule, meč. suđenja. pa sudim bre čovjek. Na šta meni nije jasno? Što kad vidiš da si u tome dobar? Da. Zašto to ozbiljnije ne radiš? Evo, ja ću odmah ti kažem, neću da imenujem, znaš da postoje takmičenje kod nas gde se vrši pritisak na sudiju samom tokom meča, da se psuje i ovo, ja neću to da dozvolim sebi, zašto ne znam kako bi reagovao u tom trenutku. To je prva stvar. Druga stvar je što među borcima i trenerima postoje moji prijatelji, a ne želim tako da sudim. Pričali smo malo pre ti i ja za slučaj koji sam ti izneo gde se desio na jednom takmičenju kod nas, gde je bilo hvatanje žice, jedan borac ili borke, nije bitno, je to učinila na 2-3 puta. Ja sam pred sam meč njoj rekao ili njemu nemoj to da činiš ovdje jer ću morati, iako se znamo, da ti dam opomenu. Znači na taj način izlazim u susret kao prijatelj, da kažemo, da ti unapred govorim da nešto ne radiš jer ću morati to kao sudija, jer predstavljam sudiju u ringu, da sankcionišem. Znam, sve ljudi iz MMA sporta ne bi želeo da mi neko zameri nešto ili da smatra da nisam dosudio ovako ili onako. Znaš šta, I drugo, izvini, molim te što te prekidam. Novac. Nudi se po 100-200 eura, ja za to ne želim da idem, da se pojavljam nigde. Mogu kao gost da odem, a ako hoće da plate, onda hoću da sudim. mislim da grešiš tu, znaš. To mi je rekao i Dragan Novičić isto, kaže, idi iz kog sudi. razloga? Jer ti treba, kao i borcu, treba ti mnogo mečevi, treba ti iskustvo. Da. A sad nije da ti nešto, Ne, da ma, te kako tapše je po pričao, ramenu sve u- ili ne znam ja šta. Po ono što sam ja vidio do sad, to je da što se tiče suđenja, tu si stvarno bezgrešan, znaš. ja To mislim je dobro retka situacija gde ti praktično Ja se sudiš. valjam rođen s njima na I podu. 100% sam siguran. Majke. 100% sam siguran. Sećaš tih scena?
Ako nisi ušao u UFC, to mi je ranije još prošlo kroz glavu. Ako nisi ušao ko borac, da ovo radiš na ozbiljno profesionalno, da možeš da uđeš ko sudija, brate. Znaš šta se meni sad desilo? Na primjer, Živković je radio protiv Vlasta Čepa. Vlasto je njega uhvatio za gušenje. Jeste, Ivan Jakovljević. Živković, ali Živković, jeste Ivan Jakovljević, Kada je to bilo, Dule? Ambasador, jeste Ivan Jakovljević. Mnogo rakije. Čekaj, ja sam rekao Jakovljević jeste Ivan. Jeste, ne, rekao si Živković, jeste. Dobra, to je zlatna kraljica. Šta si mi ovo sipao? Možda žutao sam. Joj, prosti mi Bože, šta sam... I šta se desilo u tom meču? Brate, Jakovljević je u gušenju, Vlasto ga davi. On postaje potpuno crven u licu, ali mu ekstremitet i dalje nije labav. Znači tu je, vidim da je svestan, ali njemu faca puca. Ništa on ne radi s tom rukom, već samo stoji tu. Nije inteligentno branjenje. Brate, kao da čeka da zaspi. Sad da li ja tad da prekinem? Jer ne pokušava da se odbrani. Ili da sačekam da se uspava. Nažalost, sačekao sam da se uspava, da vidim da je labav i onda sam prekinuo. Nešto stresno mi je malo tu. Žao mi je bilo. Mogu malo te nasmijem, Dule? Možeš, samo nemoj neke... Čekao si da bude labav. Bože me sačuvaj. Sad reci mi, šta je plan za budućnost u tome? Jel misliš stvarno da se posvetiš tome? Ili, kao što si rekao, financije su glavni pokretač? Nisu glavni, ali Limp, brate, ne bi išao da radiš meč. Ne, znam da ne radiš za džabe, daleko to. Za 5 glava ili za 1000 eura, brate. Ne bi išao jer ti izađu pripreme više od toga, brate. A drugo što bi ja znanje svoje iz MMA-a i možda to iskustvo prodavao za mali novac. Mislim, ne želim. Tako da, ukoliko neko iz naše zemlje bude još zainteresovan... Dule, da li se sećaš kada smo svi zajedno bili, 5-6 vas je radilo mečeve, Rođe, ja, Kamen, smo bili s vama kao u ulozi trenera, završi se to sve da preskoči mečeve, pobedili, sve super prošle. Beč. I vraćamo se nazad. Evo, ispričat ću ja. Aj, bolje ovdje. Išao je jedan, mi smo imali mečeve 2010. u Beču. Ja se samo smeje proživljava. Kombi. I sa nama je išao jedan naš prijatelj, ja njega ovim putem moram pozdraviti, ne mogu da ga imenujem, ne znam sad da li je u braku ili nije. Koga jebe, Đole Rus? Eto. I on je tad imao svoje neke, tako prijateljice, da kažemo. I on je ušao, neke drugarice njegove. I on je, dok smo mi bili u Beču, ušao u neki seksi shop i kupio neki vibrator crni, pa mislim je bio ko pola ovog stola. Da. Bili smo ja i Rođa s njim, kupao kuglice. Znaš šta kupao? Bio sam ja. Odukativno motorom. I sad završile se borbe, ja sam dobio nokautom, Vaso isto, ja sam srećan, jak, u tom trenutku je nama Rođa svima bio uzor, jer Rođa ušao u ring tad mene, ne znam. Digao, pobedio sam letećim kolenom. Izvini što te prekidam, stvarno je bio meč. Bio je tvrdo meč, brate. I dobro sam ga nokautirao. Isto Čečenu. Čečen bio, da. Ali je bilo tadno Valid Abdurhamanov, da, Josif isto. Sve nokauti neki. Dobro smo prošli tad. I sad mi se vraćamo i na granici auto ispred nas, Rođa, Gagi i Đole Mozart. Đole Rus. I sad ja nisam ni znao, oni su u hotelu, pre nego što smo mi krenuli na put, uzeli taj ogromni vibrator i sakrili meni u torbu. Ja to nisam znao. I sad oni stižu na carinu i tamo kažu cariniku, slušaj, doći će sad za nama jedan auto, vidjet ćeš mali neki nosati buljavi, tetovirani, misleći na mene, Dušan Đakić. Pretresi njega i ispričuju mu šta su stavili. Stižemo mi na carinu, pored neki Bugari, Rumuni, Srbi, Češljevi, puna granica ovako ljudi, brate. Žene, deca, porodice, vraćaju se, gastarbajteri, pevači ovi naši, šta ja znam. I sad zaustavlja carinik kombi, zove 3-4 kolege tamo, kao, ko je Dušan Đakić ovde? Rekao, ja sam srećan, pobedio nokautom, brate, lepi. Nisi prepoznali to. Kao, šta si ti radio? Rekao, ja sam bio u borbi, pobedio sam. Kao, gde ti je torba tu? Kao, šta imaš tu u torbi? Rekao, otvorite slobodno, vidite. I ja nemam pojma šta se dešava. I on otkopčava torbu i vadi, brate, dildo crni, ovako,
I mene Kao kao, Skywalker. manijače, Kao Skywalker. šta ti je ovo, šta si radio? Brate, ja ne znam o čemu se radi. Sjećam se tvoje face, bio sam u kombiju, sjećam se. Odakle meni dildo? Oni ljudi okolo gledaju, Recar njih glumi da sam ja manijak, da je on ljud. Dere se s onim vrišti. Bože, oni kako je to ljudi- vreme bilo. Evo. Brat, Šta je tebi prošlo kroz glavu? blam, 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 blam. A Samo otkud ti to? Nemam pojma, bre, čoveče, otkud znam, brate. Jaj, beži, ma bilo je scena svakakvih, beži, ima i ovo, to ne bi pričao s onim telefonima i ono, beži, ono je... Da, to je baš odvratno, Da, kad si silovao. ovo možemo drugarima, znači, Čekaj, to sam teo da pitam Kakav- sljedeće, bre. kakav bolesnik. Čekaj, to sam teo pitao sljedeće. Znači, pobedio si meč i uveče je bila žurka. A ništa, imali u smo našem neki klubu. after party, nekoj devojci sam se svideo bio, ali ljudi, ovo je bila 2010. Ja sam Znači, bio, klinci smo svi bili. Ja moram da se ogradim. Da, Bio klinci sam smo sve bili. malo Tad cijelo smo žana. doma i blez, recimo. Čekaj, sljedeće, stani. I nekoj devojci se svidio šta ja znam i kao nešto da ona meni... Da ti izduva, reci slobodno. Da odete do WC-a? Pa da, i je rekao, ajde im šta hoće tamo i u nekom prežbolsi. Bolestan, Dragane, djeca gledaju, stvarno moramo malo da cenzurišemo. Sad ja s njom tu stao da pričam, jeli? Sad tu jeste. Kad vidiš, brate, kako se zove, gde je ovo, brate? Mogu ja da nastavim tu priču? Ne, Nemoj, ću, molim te. brate. Ulazimo mi u WC. Kad ono iznad, brate, vrata ovako, telefona gomila. Ajde to nego, Ja. mi klinci bili ja, Vaso, Brate. Josip, ne znam, ovako naturili glave iznad, beži. a Đakić priča sa njom. Jao, daj. Priča ovako nešto. Šnel. Nije, ma to je neistina. Ne. E, To nije tako bilo. I onda je ona jedna devojka gleda one telefone i kaže Dule, ne mogu ti ga ja pušta. vas iz das! kaže, vas izda. Gurnu mene, gurnu njih, počne da vrišti, da se dere. Ovi iz obezbeđenja kažu, brate, beži odavde. Je se Kaže, sećaš gospođe koja je održavala WC ciganka, Romkinja. Romkinja. Ja se izvijam. Cenzura. Je Šijanić je vrat. ja malo prepričam o onom Bortu što je nosio majicu, neću da kažem. Jevem Da li ti. se sećaš šta je izjavila ona? Šta si Znaš šta je rekla, gospođa? Rekla je, laže, debila, kaže, vidjela sam ja sve, ona ga je odvela u WC. Ona mene kaže. odvela, ona... Da, Dobre, jebem je mater, be, kako je Ja, mogla. kaos. a reci, ajde da se sklonimo, ovo je otišlo stvarno u neku stvar. Užasno. Terate mene, brate, ja budem... Čekaj, pazi, imamo doživljaja s tobom isto kad smo bili klinci. Ja se sećam VFC-a. Čekaj, izvini, molim te, ali moram da se vratim na jednu scenu sa Kamenim, da se ne naljutim. Molim ti, sa Ajde, Stevom. ajde. Mi smo u klubu svi respektovali Kamenog. Tu nije bilo priče, šta god da jeste kaže, bila tako se radi, to je to. Jedini čovjek koji nije imao nikakvog poštovanja i ništa nije slušao je Stevan Tuović. Medved. Bokser sa prezemom. Iskreno, ja mislim da je zato izgubio meče jer nikad nije teo da sluša kako da se sprema Kamenog. I u tom trenutku... Amator konj bio. Tad je bio još i mogao. Idemo mi za Austriju i sad kombi, Ročko, Gagi, možda si ti bio nego setim. Ne, bio sam kako Limp, tako je, ali se nisi takmičio. Ne, nisam se ja borio. Ne. Limp, Ja sam Vaso, amater bio. ja i sad Steva kreće da se zeza Jao, na računo brate. Kamenog. Te ovo, te ono, te ovo, te ono. I sad Kameni, Neprijatno mu. da li ne smije ili neće ili ne želi, ništa mu ne govori. Ali vidim, brate, crveni u faci, besan, brate. I u jednom trenutku Vaso i ja više ne možemo da izdržimo. Možda sad zamisliš i mi svoj kao- glavi, ono, Vaso i Đakić sa zadnjim sedištem se smeju. Mi se ne smijemo. I u jednom trenutku čuješ ovako. Okreće se Kamen, rekao sad kad napuši Stevu. on, Što se vas dvojica smeta? Ajde, brate, za staro društvo. Ali ja moram kažem, Kameni nas je sve napravio iskreno. To smo baš... Kameni je pionir MMA sporta. Pričali smo sad kad uzmeš sve ove borce, svi smo prošli kroz CDS. Svi smo, i stvarno je dobar čovjek, ja ga stvarno i gotivim i ovo, ali ta mi je scena ostala. Ljudi možda ne znaju, Duško Basrak i ja smo poklonili potpuno nov kavez borilački klub u Car Dušan Silni. Eto, to možda ljudi iz CDS-a, Ja ne znam, ja to prvi put znam. iz CDS-a ne znaju, 15 i 16 hiljada eura je izašao.
ceo je poklonjen klubu Car Dušan Jeste, Silni. to je u novi džim na Karabanu što su imali kad su otvorili, tako ti da si eto, o donirao. tome sećam da se li ja toga. koliko ja volim i cenim Kamenog i taj klub iz kog sam ponikao. E sad, vraćamo se na Ljubljanu, VFC. Dušan Đakić protiv, kako se zvao Čečan? Tamerlan Buruev. Tamerlan Buruev. Da li je istina Slušam. da se 7 dana nisi kupao? Idi bre u pičku, mater. Nije Da li istina. je istina? Odakle ti taj I informacija? reci mi, čekaj, bio sam tu i u Ljubljani. Je smrdeo? Neću ja to da pričam da je smrdili. Vidi, ja znam kad sam smrdeo, sećam se koje scene. I jeo si luk. Ne. Ne, ali... Si sećate vi kad Mato vas je... se lukom. Slušaj, a ovo moram belog da A ne, iskritikujem. namerno Ne, si ne, ne, uradio. ne, Sećam nije. kad si namerno uradio. Nije istina. To si me pomešao s nekim. Sećam kad ti spavao u WC-u. Ali slušaj ovo, brate. Zašto je Srema Sećam se- klikao? Slušaj, kad je Beli našao konekciju za Ukrajinu, ima veze tamo da nas pošalju oni Radoš, ali Da, čeka da vidi kakvi su borci 84 i 77. I on pa je prvo poslao Rođu i mene. I bila je ona pauza, brate, na aerodromu od 18 sati. Vučko. Ne znam, i Vučko. Jeste, jevo. A Vučko prilazi nekoj devojci da se upozna s njom i kaže hello, I am Wolf. Brate, spavali smo 20 sati na aerodromu. Na aerodromu smo. I brate, ja se sećam tad je bio Facebook i ovako, ja nešto kuckam i Rođa sedi do mene. Mator, ja smrti. Jevo. To smo sedeli, dobili smo neki... U Odesi smo bili. Adlana Na Mago. aerodromu smo prešli tad, bre. Je li Adlana Mago? 20 sati. Rođe radio s Adlanom. A spavali smo na nekoj dečjoj igronici na aerodromu, gde su bila nastrunjače. Jebote. Brate. Čekaj, si namjerno to uradio za meč? Nije istina. Jel ova ne, priča ne, koju te nije, ja nije. pitam, izvini što? Ajde. Ova priča Rade, koju te ja... Brazilci i Rusi, znam. Čuo sam da si uradio to za Tamerlana, jer je Tamerlan bio rvač i mnogo je smarao. I ti si namjerno uzeo 7 dana se nisi Ja ne znam, kupao. brate, ko ti to ispričao? Ne znam, evo, ostala mi je priča u glavi, brate, sećam se. I da si namjerno će da grepluje mnogo, da rve, da bi mu smetalo konstantno. A to je bilo bre za ovog. Ne, Kako zove onaj to je glupost. Japanac? Ja što je sam to radio? Tamerlan udavio za 30 Ne, sekundi. znam meč, sećam. Bio sam... Mnogo si smrdeo. Usmrdeo sam ga za 30 Se sekundi. sećaš kad je Sisak radili se ti Rođe meče? Ili je samo radio Rođe? Nije Sisak, nego Sesvete, čini mi se. Ne bre, Sisak kad si spavao u WC-u kad je Zdeva hrkao. A da, joj, to je... Toga to se nikad sećam, neću iskreno. Evo, zaboraviti. Stevan Tuvić, to je čovjek koji najviše hrče na svetu. Ja sam se borio na meču, ja nisam mogu da spavam, ja sam otišao, ja sam u WC-u odneo dušek, ispustio na pod i spavao i sutradan sam se borio bio. Znači, mislim, Jesi pobedio? ne, pobedio me Zbog Daniel ovoga se Džebić. vraćam u MMA, ljudi. Pobedio me Džebić. Želim da imam opet ove Ja scene. ne znam kako Steva, mislim, je čovjek živ s onakvim Znači, disanjem. možemo noću. kažemo slobodno za taj poraz. Ne, ono je- Steva Tulović. Ono je bio masakr. Ako hvatamo sad neke, to su totalno neke... Ali, na primjer, sitne što se ja ne bi stvari, složio da ti ne obzirom možeš da na- govoriš o tome, jer si ti uvek ulazio hladan u mečeve. Niko nije bio hladniji od tebe. Tebi je bilo potpuno... Čini ti se. Ne čini mi se, Rođo. Ne, tebi se to čini. Ti i Beli ste ulazili najhladniji u mečeve. Čini, pa Dok pitaj- on i ja smo imali možda najviše... Vidi, Evo, ja To ti se znam tako sigurno čini. da Rođe imao mečeve da ne želi da se bori. Ja se sećam. Tebi se to čini, tebi to izgleda. Nego je ovako, dobro šta maskirao, imao je unutra. poker face ekstra. I To je mi smo ga pitanje. uvek veličali, nama je Rođe bio ono... šta sad hoćeš Ti si nas sve prevario. Da. Zna Gagi, Zna Gagi. Pa, brate, zato što ste se vi svi zajedno tučirili sa Rođom i znali ste da je... Misliš da... Ali šta ali- hoću da ti kažem, brate? Hoću da ti kažem da ono, ako hvataš ono, za svako možeš da nađeš Neki, neke, Ne, ali to su naravno, stvarno naravno. neke sitnice. Dobro, ali ovo je kao Ono neka što je poruka. Ovo govorim kao poruku, kako ja ne. vidim. Stvarno, rezultate koje taj čovjek napravi, Najbolji, sve nas koje ma kako? napravio, da se ne priča ništa. On je da sebe iz kog smo svi rezultati, potekli, nema... tako je. On... I na kraju smo se svi otišli, na svako na svojoj strani, opet su svi imali neke uspehe. Kako znaš. ne, ma kako To je ne. ono kore neki koji je... Pa svima je A što baza. se tiče ti zajebanci i šala, tako, nešto što je meni prijelo, a na primjer Limpu Meni ne nije prije uopšte, prijelo, a da. meni Gagi je to Šta? do jaja. Znaš, kad imaš meč, pa ti neko od naših Ma kaže Nini kako Đakić će je ovaj, prijelo 100%. kako će ovaj da te kara, brate. O, razvalit. Meni nije prijelo. Znao sam, brate. A znaš šta se meni dopalo? To, kad kažem nekom, na primjer, Josifu, odmah dobiješ, pa kada će me kurat, znaš, odmah dobiješ Žišku, znaš, odmah mu napržiš mu, što je, znaš,
odmah ga ti još nabriješ, znaš. Kako Josip tvrd bio, majko. Da, meni se svidio taj moment da se neko sprda, između se kaže kako će ovaj ti, kaže ono naš, hoću kuri. On ga još pečati. Kaže on, kako ću ja ti kažem, ja, stvarno. Meni se to dopalo, na primjer, evo, njemu nije, evo ti sad kažeš da i tebi nije, da. Ja bih volio da mi je neko guru podršku tad. Znaš kad sam ja... Jeste on, samo ja navodim taj jedan slučaj gde sam izgubio, gde, eto... Ma dobro, nema, ima i dobre strane i loše, daleko od toga. Kao i svi mi, i mi ćemo praviti greške. I to je prirodno i mislim da je to prirodno da ti se nekad ne radi, ali mnogo je mlad sport. Danas je sasvim normalno da ti imaš psihologa, neko s kim radiš. Evo, ajde kad smo kod psihologije, mi sad imamo, mene malo možda to iritira, ta prolaznost te, kako da kažem, tog prikazivanja možda sebe za nešto što nisi putem društvenih i socijalnih mreža. Naprimjer, ja sad znam jednog momka, neću da ga imenujem, znate ga svi, prepostavite možda o kome se radi. Ne želimo to da govorim. Ja ću kažem, samo mi reci. Gde izgleda da je on namršten, tu su tetovaže, ne znam, brada, pločice, sve puca, stalno je neka ozbiljnost, a pre 2-3 godine je bio meč u Crnoj Gori, Vaso je konkretno bio s njim u sobi, ta ekipa gde on šetao kroz sobu, nezveren, zašto treba sutradan ima meča, iskusan je borac i zakačio je malim prstom 100 na nozi, sazvao je celu ekipu i pitao ih... 100 na nozi? Prst na nozi. Prst na, nema veze. Volim te, Dunaj. Slušaj, gdje on celu ekipu, brate, sazvao da pita da li da on sutra radi meč. Da. A ko je taj, majke ti? Nema veze, samo šapim, neću ja da kažem. Copy-paste je nekoga. Da. Sada, a pre je bio copy-paste nekog drugoga, pre je bio copy-paste nekog drugog tima, pre toga... Nije bitno. Hoću ti kažem, ti si spomenuo psihologiju. Ide od individue do individue, ali mislim da je svima zajedničko, kakav god karakter bili, da je bitno da nam trener pruži podršku da li na ovaj način ili na onaj. Ali ovo je istinit slučaj gde je čovjek udario mali prst u nozi i veče pred meč on je pitao Vasu i ekipu da li da ja sutra radim. A udario prst na nozi na malom stolu. Tako da, neće me napiti, Gagi. Ne mora da piješ. Već sam pijen, ne možeš me napiti, već sam pijen. Koliko si imao lapsusa, majke? Ma možda 2, bre, lice ćemo to dodat ćemo 2. To ćemo samo ono u šorteve izbacivati. Stani me, šta imam još da pitam? Ne, stani, nemoj sad kad smo se uvatili sad psihologije. Zašto meni nije odgovaralo? Ja sam otišao 2012. s Vasom, Josif, ja, Nemanja Milošić, odem u Švedsku. I ja, brate, Nikom Usoki koji je posle bio u UFC-u, i ja, brate, njemu bacim tu sprnju, ovo što su oni bacali. Ja mu kažem, brate, ovaj će te usere, on treba da radi meč. Znaš kako me je pogledao lik? Brate, pogledao me znači spustio je glavu, ovako me pogledao i bio sam u fazonu. Biće frk. Jebote, koji sam debil. Tamo ti je, na primjer, sve bilo, brate, to je to, spreman si, jak si, ideš na meč, sad ćeš da ga nokautiraš. Sve pozitivno. A ko mi se da Gustafsson? Meni se to jako ne dopada. Meni isto, brate. Mora bude opuštena atmosfera. To je loženje, brate. On te loži. Ja bi sebe zapitao da li je to tako kad bi svako išao i ložio me kao, brate. Brate, ali nije to loženje da on njemu priča da on radi ekstra rvanje ako je loš rvač. On njemu ne priča. Ali ga loži tamo da je dobar, da je tu ubitačan. Ako je dobar udarač. Sad bi se vrati opet na njega, brate. Tebi u tom trenutku i borci i treneri su govorili to što su ti govorili, niko ti ne lože. Tvoj jedini poraz, po meni poraz, je bio posljednji gde si od onog Japanca, gde se desila poluga. Nije Japanac već. Jeste Japanac. Ne, od Bugarina izgubio na polugu, a Japanac je pobedio. Da, izvini, od Bugarina na polugu, gde niko od nas nije verovao će to desiti. To se desilo samo jednom u meču. Od svih drugih je bio dominantniji boj. I svima davo nogu da ga završava. Od koga si izgubio si na te posekotine na arkadi? Znaš šta, ima mečeva kad izgubiš, znaš da nisi, a ima mečeva kad stvarno znaš da si izgubio od bolje. Po mom mišljenju, sad smo otišli, jebi ga, ti si gost, jebe. Nema veze, pa brate, pričamo o MMA. Jedini borac kojim sam radio da je bolji od mene, to je Atila. Attila Vega. On je bio šampion. I još imao moment u početku kad si mu uzeo leđa. Prvi put, nije, a on me dobio na bodove, ali stvarno bio bolji. Ali prvi put sam se susreo s nekim ko ne prihvate borbu. Kontraš, menja gard,
tu me sjebo skroz. Kreneš na njega, on promeni gard, ne prihvata borbu i udara iz Direkt. kontre. I juri ga i stvarno je bio bolji. Ja se sjećam te borbe, ubedljivo tvoja najgora zato ti je borba. bio šampion. Bio je bolji. Da. Ja si počeo onda da ga juriš, samo da ga udariš i nisi mogao da dođeš do njega. Prvi put i posljednji put da sam radio s Jeste. borcem koji je bio bolji od mene. Ovi su, ubio sam te A mečeve, sve si ali ove ja sam ostale se... jurio bio na boksu? Pa znaš šta, ja sam Jesi? svestan Retko ono koga da... si teo da obaraš dole? Da sa tim protivnicima imam šansu, znaš. Mislim, verujem ono da sam bolji od svih koji Čekaj, sam... bio je i od onaj ovih. Poljak što je radio KSV, što si ga tuko isto. To ga je prvo Gagi prebio. Da bre, bra. Šimilevski. Kako je on bio, Pa sam se bre, prvo za oko? ispovraćao po njemu. Ti si bio, možda kad bi to pisali jednom reču, oštar borac, da tako oštar, kažemo, ono, kad te gleda Šta čovjek. god pogodi, vrate. Dule, ne bi želeo da pričam Dugačak. o sebi. Ja se sad ne bi pobio ni sa kim, a nema tih para. A ti kažeš hoćeš da se vratiš da radiš A meč. možda A je. reci mi zašto to? Ne znam, a možda i neću. Sad ću ti kažem svoje iskustvo. Sad Olimpija imao meč pre neki dan. I ulazimo u halu, ono, kreći event. Kad Ti jel izlazi osjetiš u borci. stomaku? Znaš koji je osjećaj? Živ si, jebote. I'm alive. Bukvalno. Ajde bre u pičku, mate. Znaš šta, bio sam na Svetoj Gori, brate, pre 3 godine i baš sam pričao sa sa monahom gde sam spomenuo čim sam se bavio. Kaže, nemoj MMA, to je taj sport koji sam mu opisao jer ga on ne zna kao MMA, već sam mu iznao šta ja radim, kako se udaramo. Nemoj da udaraš brata po obrazu, ali je rekao, na primjer, za judo gde nema prinosa istočnjačke te filozofije već kao sport i rvanje da je okej skroz i da to podržavaju. A na primjer MMA i sport kao sport ne baš. Ne mogu oni da pričaju o tom sportu. Da, zašto misliš? Ne mogu zato što ljudi... Tule, mi kad smo se borili, Ali ne pričaju iz svog da se ugla. smeješ, majke ti ga Oni pričaju nabije. iz ugla Prvo se hrišćanstva. sve kažeš za Monaka. Pa šta on ima da što zna o borenju, jebote? Pa ne Šta, znam. ne, brat na brat, ovi se ubijaju i pucaju, ovo ti je borenje, brate, boriš se, jebote. Ja Ali- ne mogu da ga ubijem. Ali jebote. slušaj, Monak, mislim, ja onda Dragane, opet nešto razmišljam- najčistije, mislim. U stara Monak vremena, nešto brate, čistije. vojsku Ću kad ti ja smo kažem obučavali, 10 monaka što- morao si šta da su vežbaš radili, neke te zajebava, veštine, da vežbaš i ratničke veštine, da bi mogao da braniš svoju zemlju od Znaš šta, ovog. mislim da je sve Ne znam, individualna sad- stvar. Svako treba nađi možda- odgovore. Ako tako je. tebi odgovara, ne znači da meni odgovara. Tako je. Ako meni odgovara, ne znači da tebi odgovara. Kako ga je Fedor? Na šta misliš u islamu? Ono su svi vernici par Radikalni, excellence. radikalni, da. Par excellence vernici koji nalaze razmišljam o odgovor islamu. i oni isto imaju te dileme, ali i ne znači da je taj odgovor isti za sve. Svako Jasno. treba da ga nađe. A Magov, kad smo ga već spomenuli, on se povukao iz borenja zato što nije našao taj odgovor. Meni Vera zabranjuje i nije ga našao. A dobro, i George Foreman poslednji meč u slačionici gde je trebao da izađe da se bori, rekao ja ne izlazim, ja sam sad imao viđenje gde meni Dobro, izvini, se Duda, gospodo se vratili. Fedorom, šta je s Fedorom bilo? Fedor se povukao pa je našao odgovor. Pa se Naš odgovor vratio. pa se vratio. I dalje se bori i ne znamo zašto, samo on jedini zna. Zato ti ja A kažem, možda ćete zajedno ti i ja Fedor sam raditi na kao istom eventu. hrišćanin jako loš i mnogo imam, ja ne vidim ni jednu vrlinu svoju, vidim dosta mana, ali hoću da ti kažem da što više upoznajem hrišćanstvo, da možda pronalazim više taj neki odgovor da ja trebam individualno, ali opet kroz praktikovanje forme vere da pristupim Gospodu. I zato se još uvek lomim da li da li ne. Ja mislim da bi trebao da odradiš još jedan meč. Ja mislim da ne bi trebao. Da testiraš sebe i tu svoju... A znaš zbog čega sad ako ne pričamo iz tog ugla, Roćko? Pre 4 godine sam prestao i počeo sam se bavim vođenjem treninga kod mene u fitness klubu prijateljima i poznanicima. A gde ti teretana? Počeo sam ja trener. Zemun Rade Končara 27. Hvala za reklamu. Dosta sam, brate, naučio o treningu kroz ove godine. I mislim da sada, ako budem Trening u ishrani, odradio sve. jedan, da ću ući najspremniji sigurno nego što sam bio do sad. Prošle godine sam istočao trku od 23 km na planini Tara Tribalion se zove, gde ima različite prepreke penje, uz konopac, nošenje balvana od 20 kila, ne znam, prelaženje preko nekih prepreka visokih i ostalo. Trebalo mi je 3 sata i 40 minuta kontinuiteta gde sam ulagao napor. 23 km nije malo. Ja se sjećam kad smo mi trenirali, ti si nam rekao da ne treba da trčimo više od 5 km, mi smo maratonci. I ne sjećam se niko od nas više trča od 5-6 km u toku priprema za meče. Pretrčao kilometra. Da, ali pričam ti u kontinuitetu. Ja sad vidim da kao sportisti mi moramo trčimo 10, 15, 20, možda i 25 km. Sad će moj trener za snagu i kondiciju se protivi tome. Kaže da u priprema, pogotovo zadnje 4-5 nedelja, i poslušao sam ga. Naravno, to je naravno, ja pričam o bazi. Da.
u bazi da. Da. I to ne neki, kaže, brate, vi niste maratonci. Ne. Krmeći kas, što kaže Sloba Radović. Imaš neki tempo normalan, kao što kažeš, baza. Da. Ali mi je rekao, a svi rade trčanje u pripremama, znaš i sam. Znam, ne, sprinteve, jasno, ovo. jasno mi se. I meni se temeljila priprema na tome, na puno trčanja i na tome. Jer sam nekako, posle toga mi je kondicija bila bolja. Sad znam o treningu mnogo, znam o ishrani mnogo, znam o odmoru mnogo. Koji bi kilažu radio? Radio bi 75 ili 77. 75 ako je catch weight. Sa nekim lakšim... Može radiš 74,5, ima sve više super light. Koliko? Ne, Namojte na... da. Ima 74,5 Ali, u organizacijama. dosta sam stvarno naučio o treningu. I dosta mi se to manifestovalo kroz te pripreme za prošlu godinu kad sam išao na to takmičenje u Tribalionu, gde sam zaista zadovoljan kako sam prošao i kako sam se osjećao i teo bih to da primenim možda na pripreme ako i ukoliko budem radio meč. Mislim da bi to, ako bi se ja vratio u ring, iskreno mislim da bi to bilo gledano. Opet ja se ne vraćam u ring da ja pokažem koliko sam ja, ne znam, dobar. Ja mogu nabrojiti na prste ne jedne, nego 2 ruke 10 boljih boraca od mene u mojoj kategoriji. Pričali smo o Stefanu, ne znam, o Joci iz Niše, to su ljudi koji rade u moju kategoriju. Bogdanovića smo spomenuli, to je sve 77. Oni su, to je ta, ali to je ta kilaža, oni su borci kvalitetniji od mene u smislu borilačkom. Ali ja mogu da pružim nešto u publici, što sam siguran, mojim fanovima, jer ja sam ih imao. Imaš ih i dalje. Imam ih i dalje koji bi došli to da isprate, mislim da bi sve ljude zanimalo i mislim da mogu da pružim nešto u kavezu što bi samo možda ja mogu da... A šta misliš ti bi mogao da radiš? Ja sam želeo, sad, evo ajde, to mogu vam jedino što je prirodno, to je da je neka starija garda. Teo bi da bude starija garda, teo sam da bude ime, teo sam da to bude Ivica Trušček. Želeo sam da se opravam protiv njega, to je neispitan teren, neispitan test. Evo, ajde se ne bude pričam pred kamerama, rekao sam tebi malo pre. Vi ste i ranije trebali da radite. Tako je, da. Bilo je u sauni neka priča, ja se sećaš do toga, vi morate prekinuti sad. Kad u sauni. U sauni. Kad ste skidali kilažu ti Trušček. Kad sam ja kucao ovako na vrata i kažem, Ivice, još ti ovaj osnoga prebio. Hoću kažem da, rekao sam Limpu malo pre, ukoliko bi se taj meč desio, ja mislim, ne mogu sad da kažem, ali po meni ja bi prednost dao, ako gledam sa strane, Truščeku. I ja, kao Dušan Đakić i kao borac, bi dao Ivici prednost, ali volio bi da se to Ivica ima 40 dogodi. godine, zašto bi mu dao to? Ali sad iz razloga zašto se to neće desiti. Prvo, doživio je težak nokaut od Sava, drugo, i pre toga je doživio težak nokaut. Stariji je već, kako se zove, malo, mislim da taj meč više sad ne bi nosio toliku težinu. Ne bi radio ni sa kim ko je iz naše zemlje ili iz Balkana. Naravno, to te podržavam, bravo. Jesi imao opciju B u glavi? Ne. Treći meč sa Želom? Ne bih. Što, mi to isto... Ne bih. Kako je bilo? 1-1? 1-1, da. Baš dobri mečevi, baš ono... Brate, tvrd je Žela. Kako ne, da. Moram ga ovim putem pozdraviti Bojana Kosednara. I on je isto bio jedan od pionira koji su dolazili kod nas i pokazivali nam. I Bora. Sećam se njegove čuvene imitacije Kuma. Vi ste ga snimali. Kaka je to degeneracija. A kad bi se spremao za meč, gde bi trenirao? To je pitanje, brate. Ja imam vrlo čudan odnos i sa borcima i sa trenerima iz raznih klubova, ali to ne bih isključio samo da je u odnosu sa mnom. Mislim da to svi iz borilačkog sveta imaju. Da li s nekim razgovaraju, da li ne razgovaraju, da li neko pogrešno protumačio nešto što je rečeno ili nije, da li ima animoziteta ili nema. Ne znam, iskreno ti kažem, mislim da bih trenirao sam. Da bih išao jednom nedeljno na sparinge u druge klubove, da bi kondiciju radio s mojim prijateljem Đorđetom Krsmanovićem, da bi Fokusere? Ne bi radio, više bi dao akcent na fizičku pripremu. Jer ja sad smatram da danas u ringu pobeđuju fizički spremni borci. I muda. Rođo, svi sve znaju. Svi sve znaju. Zna se, boks, zna se, nema tu ništa specijalno. Dobro, ti imaš sad specifičan ugao gledanja, ti si već prekaljen. To hoću ti kažem. Da. Umem da se izvučem iz pozicije, umem ovo, umem ono. Mislim da mi je sada najbitniji akcent na dan na fizičku pripremu. I sparing, to je to, brate. Da nema neko od Đoleta Krsmanovića. Tako Darko stojiš s treninga. Darko je sad pobedio
Kitu. Darko dobio kitu. Opet. Darko dobio kitu ponovo. Ponovo je dobio kitu. Kito, ti si ispušen Ali na mislim mustikla, da ne može Darko više. ima prostora da još skine kila. Jer ja vidim u njegovom telu i vodu. Ne želi, on ne želi. Misliš da ne želi? Ne, Da. želi. Ali Pričali vidi, smo se. Ali ja- ovaj meč Dareto, Da. znači, ja nisam verovao da Kita ima taj stand-up. Mislim, Da. Kita, jebem ga u ime ga jebem. Kita je, Đoka. I u prvom meču je ona zadao Darku ozbiljan problem u stand-upu. I u prvom meču. A Dare sve to pregura i vidi, ozbiljno, one njegove bombetine što ima, ispogađa ga i pošalje Kitu u svrš. Ali je lepo ovo rekao, ali ovo je u nekom sada? stilu Jovana Dučića. Znaš je to onako sročio? A znaš što sam se malo predstavio? Otišao je u Švedsku Limp, Josif, i ko je bio još? Vaso, Kameni, Nemanja Milošević. Koji Kameni? Kameni samo bio. Da, bre, bio Kamenko je. Vi Jarić. ste mogli da tamo snimite švedski akcioni. A mogli smo, Bogu hvala, nismo. Ne. Kako ko? Hvala. A reci mi, kako se zove, Dule, znači, sad smo ispričali za taj meč. Daj nam neku poruku, evo, tebe prati dosta omladine i Vasu prati dosta ovih new generation, što bi se rekao, nova generacija. Prati Vasu najviše, da. Vasu dobro najviše. Ajde nekako da kažemo, Vasa je upgradeovana verzija tebe. Ja bi tako nekako rekao, ali je on uz tebe krenuo i onda je totalno svoj neki fazon izvukao. Nekako bi tako ja okarakterisao. Možda grešim, ali mislim da ti imaš svoj neki fazon prepoznatljiv, on ima svoj. Ali je, da kažemo, krenulo od tebe. Daj nam neku poruku za omladinu, brate, za te klince, da li za trening, da li za nešto, daj nam Pa nešto. ja mogu da kažem ovo sad možda sa sigurnošću, jer nisam nikad bio sam u stvari jedne godine najbolji. U 77, tad je postojao MMA magazin, pravio se rang listu najboljih boraca. Ja sam bio u 77 najbolji. Toga se sećam. Radili smo mi listu. Nismo se dotakli te teme, ali sad ne mogu ni ja da vratim film. Ali u jednom momentu si ti Pobedio nekoliko bio dobrih boraca. Ne, bio sam ja... prezajeban. Da. Jesam. Da. I kad su ga ljudi otpisivali, on je pobeđivo. Dule Kesa pobeđivo. Ali ajde sad da kažem, to sam izvao Kesa. Ma nema veze Dule, to smo se mi tako tepali između sebe, ali brate, bilo je to ozbiljnih Mogu boraca. da kažem, ne ni kao najbolji, ni kao najpametniji, već eto možda neko ko... Najlepši. Ima najmanji kurac. Prosti, Bože, i njemu i meni. Seci, ajde. Već neko, eto, ko je možda uz vas najduže tu u sportu. Pa nije uz vas, ti si bre prvi počeo. Ti si prvi počeo, Dule. Ti si... Ajde, eto, da ne zvučim neskromno, ali eto. Ti si imao Možda kao najveći. neko ko je tu najduže, iako klinci ovo vama zvuči kao ispušena lula ova priča i izgovorena klauzula možda milion puta, iako će možda da vas smori i ovo. Kad se priča okrene, igrica obrne, opet se vraćamo na ono da je najbitnije, a on govori samo iz iskustva, da slušate roditelje, da učite školu i da se trudite da budete dobri ljudi. Ne da budete dobri ljudi, to je nemoguće, nego da se trudite da budete dobri ljudi. Ovo si lepo rekao. Tako da u suštini, možda će sad ova poruka vas mori, možda neće, ali nju vam govorim sigurno, slušajte roditelje i učite školu. I bavite se sportom. Obavezno. Ovo smo nekako mogli da dobijemo zaključak i od profesora sa DIF-a koji su dobili, koji na kraju su i rekli neće svi biti svetski šampioni, ali fora je da napravimo dobre ljudi. Bilo je mnogo takmičenja gde sam ja nastupao i vi ste bili tu uz mene dok sam bio u jeku slave i ta ložana. Nije bilo Ring Girls neke da mi se nije svidela da ja nisam nešto tu uradio što sam teo. Nije bilo možda... Misliš jebo? Što si ti rekao? Evo, Dragane, molim. Nije bilo dana da nestanem ja s nekim da se slikam, da ne znam, da ne dobijem novac za meč, da se pojavi popularnost i ovo, ali na kraju danas ja vidim posljednjih 4-5 godina da je to sve isprazno i sve je to bilo za trbuh ili za ispod trbuha i to nestane. Najbitnije je na kraju dana kad ostaneš, kad shvatiš sam sobom možda kakav si čovjek i koliko mana imaš i trudiš se da ih ispraviš. Zato kažem, slušajte roditelje, učite školu i bavite se sportom. To je sigurno što mogu da ja kažem. Eto. I kad te vidimo opet u kavezu? Koji mjesec? Koji bi mjesec ti volao? Koji bi ti mjesec volao? Dve stvari bi volao da vidim.
Mislim, ne bi volao da te vidim u kavezu. Boli me uvo. Da te neko usere tamo, da mi bude žao, ne padem. Frka i meni zbog oka, ja odmah da ti kažem, Gagi. Ma Bojim kakvi, se. to ne bi volao da vidim. Već bi volao, brate, da te vidim kad ćeš da se oženiš, pičkice mala. Pa, tu da te vidimo kakav si borac. Najveća želja mi je zaista da se oženim, ja sam 2 godine... Da se oženiš manje više, vidi da napraviš nekog malog nosunja. Ne, želim da moje dete odrasta i uz oca i uz majku. Pa dobro, naravno. 2 godine sam proveo... I nećemo slušamo neke tužne priče oko tužne. Pa, pitao si me, brate. Daj nešto veselo za Da, kraj. Kako se zvala tamo, da je zovemo da se vrati? Nećemo je zvati. Nećemo da se vrati. Ne treba da se vrati. Ako se nije do sad vratio. To je gotovo. Držimo ovako. Sve što se u budućnosti desi je to Božja volja, tako da neću da žurim s Da odemo u tim. Albaniju da kupimo za 500 € Meni to predlaže već neko vreme i ozbiljan izvest. Slušaj, Ročko, ako i tebi i meni može nađe neku akciju za 800. Vidi, to nije, to... Da, ako njemu 500 tebice 700 košta. Ako cimnemo luku da ide i preko Saveza, možda on uleti isto nešto i Đole Mozart, možda i za džabe se. A možda uz Đoleta dobiš opet metar jedan. Možda dobiš 1 metar, kao Skywalker. A volao bi baš da se oženi jedan dete. To mi je... Imaćeš. Baš bi volao to, brate. Iš, polako. To me... Ne pratiš ove trendove moderne. Ko je, brate moj? To seci ovaj. Nećemo to, da, dobro. Ništa, ajde, ja ću da odjavim, kako se zove, Dušane. Aj, živjeli za kraj. Veliko nam je zadovoljstvo bilo, hvala ti puno što si bio i što smo ispričali neku priču koju nisi pričao. Ti se dosta pojavljaš u medijima, ovo je bilo nekako onako neka čista priča iz detinjstva i nekako sve smo uspeli da uhvatimo. Odbio sam zadrugu samo da znate za 100.000 evra pre godinu i po dana. Kad si glup. Znaš ko, ja da nisam oženjen, ja bi ušao i jemo bi se. Ja ne bi smeo da uđem, žena bi da bi dao. Da, tako da eto, i to sam još rekao. Živeli Dule i hvala ti puno što si nam bio i nadamo se da te ugošćavamo posle meča kada odradiš ovaj oprošteni meč. Sa peharom. Eto, sa nekim Japancem, sa Kurabom. Hvala ljudi. Živeli Dule! Živeli! Jesmo li smo počeli?